I ćao svima ljudi, Dimitri Gamer ovdje. Danas igramo malo Happy Wheels. Možemo da krenemo. Ajmo... Red Boy. Može. Može. Ajde. Šta je ovo? Ajde. Opa. Čama fora. Ja. Ne. Ajde. Čujem. CTRL. Shift. Čujem samo. Šta može mi se desiti? Samo te. Pravo. Ne radim stvarno kad je ovaj Happy Wheels ovakav. Ali nema veze. Ajmo. Da. Htio sam nešto da vas zamolim. Preklinjem vas. Molim vas. Još neko reći ako hoćete da upotrebim. Molim vas mi dajte link od nekog programa za facecam. Molim vas. I ako bude samo dobro nešto me zezna svaki program koji se instalira nešto, ne znam, film ne radi ili ne znam kako se koristi, ali ne znam, stvarno. Stvarno bi vas zamolio, bio mi vam mnogo zahvala. Sad možda nastavim. Tako da čuli ste me šta treba. Ako možete. Opa, šta je ovo? Ne znam šta je ovaj Happy Wheels ovakav. Dobro. Prošli smo prvi, ajmo... može. Nešto bre čudno ovo, šta je ovaj? Evo ga normalno. Sorry. Kakice mi sorry. Uđi, bravo, opa, sorry. Op. I ako mi date naravno taj link, pravit ću facecam. I stigla mi je nova kamera, to sam, mislim, rekao nekom od prošlih klipova. Ajde, opa, bravo. Gdje ćemo sad? Šta je ovo? Dobro. Ide utroba. Bolest. Inače, posle izgleda ove epizode ću snimiti jednom Head Soccer. Ako se vi slažete, naravno. Opa. Mislim da je to zanimljiva igrica. I dovešću druga isto. Pa da igramo dvoje, da igramo 1-1. Ćemo također da igramo, mislim, PES 3, ne ćemo da igramo šta god vi kažete. Ne! Daj! Izmrli me. A neću više taj. Ajmo... Kartif. Šta je ovo? Evo ga ovaj brat. Može ovako si, možeš? Šta fali? Opa, nećeš ovako se.
Ajde, pribrže malo. Ne znaš kad ću sad izađemo dalje? Nikad. Al nikad. Daj si restart. Malo brže. Sad ovdje. Ne mogu bre, ovo da se zezam s ovim. BMX park. To može. Opa. Čali si. Evo, nazad. Kako si to? Opa. Ajmo. Ne. Ode si. Idemo. Još. Damn it. Ajmo še. Ne. Stani. Ne. Tu. Ne. Nazad. To. Da li da skočiš malo više? Moramo još jednom, ajde. Idemo. Opa. Ajmo. Što nećeš? Moram opet. Čako, šta je to? Ajmo. Ne može ovako. Evo. Šta baguješ? Ovo je kao prošli put. Evo je sve, može opet. Stvari, neće. Evo ako se zezam opet isti. Headshot, može. Više da ne baguješ, majkici. Dobro. Da. How si ti tre? Ide. Može ovaj. Ajde još uđemo. Mapu. I gasimo. Opa. Aj probam. Da. Šta bi ovo? Nema se. Ajde. Ništa ljudi, hvala vam na gledanju i želim da vas podsjetim, molim vas mi dajte link od nekog programa za facecam. To je to, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!